To je to. Radimo reakciju na Mihajla. Mihajlo izbacio ljudi novu pesmu. Znači, Miki izbacio novu pesmu. Fake je ljudi, naravno, jebam vas Slade, naravno da je fake. Ljudi, slušajte ovako. Mihajlo Madić izbacio novu pesmu. Ono što želim da vam kažem jeste to da ja mislim da je Goldenito radio ovu pesmu, znači ček samo da vidimo. Mislim da je Goldenito ljudi radio ovu pesmu, tekst smislio Goldenito, znači ljudi, Goldi je smislio tekst, Matrica je free, spot je radio Mateja, Mihajlo Veljko i Zoran, ko je sve u spotu? Nemoj se bati da je Zoki u spotu, Zoran Madić u spotu. Aj ljudi da vidimo, znači Simi brat radi reakciju na Mihajlovu novu pesmu, zove se pesma Uspeh, znači ljudi, samo da refreshujemo da vidimo koliko ima pregleda, 4700 pregleda i 5200 lajkova. Ovo je ljudi jako dobro za Mihajla jebote, 5200 lajkova, nije loše, Miki napokon pesma bez golih žena, ma ti si kralj, pesma dobra ali za kurac, poza Simijev stream, na tracije Miki, Topčina, brate, mnogo je bolje od one. Ok, braću, 3, 4, sad, ajmo da imamo. Da imamo kako je. Like stream. Dobro. Okej, ovo je dobra scena, ovo je mnogo dobra scena. Ovo je ljudi, mlađi brat od Mihajla Velja, znači ljudi, mnogo dobar dečko, ovaj kako se zove Velja, znači mlađi brat od Mihajla, nemate pojma koliko je pristojan, dobar, brate, mislim dobar je Miki, ali brate Velja je toliko dobar dečko da je to strašno, verujte mi. Miki and the Beats. Što on ovdje radi? Priča sa vrapcima? Ne razumem, gledaj Mihajla! Koji mu kurac, on sedi i... Ko mu je ovo rekao, brate? Je ovo Zoran Madić osmislio koncept? Gle ovo! Gle! Oj. Ovo Armani! Ovo seksi! Oj, što je ovo, majko moja? Mislim, no hejt ovo. Oni se pozdravljaju i idu ne... Oj, se plašim se ovoga. Šta je ovo? Sve sam ja stekao i zbog kluba sam rekao, tu su pravi ljudi uz mene, u streamu. Uvek nekome su mene, ja sam odabran i dalje uvek. Gle ga, Zoki, jebe mu pila! Zoki, nema pojma da spremam u saku, brate, pila masta! Šalim se. Dobro, okej, znači ljudi, nešto ide tekst, sve sam stekao sam ovo, ono, okej, ali treba da ubaci autotune jebote lej. A ovdje priča sa vrapcima, to mi se ne sviđa. Gledajte ljudi ovo. Gle ovo. Ali ljudi, no hate. Ali ove kopačke su objasnile. Ljudi, znate da Mihajlo Madić uživo ima broj 52? Znači, znate koliko nogu ima Mihajlo Madić? Moja noga je ovolika, Goldenito ovolika, a Mihajlo ovolika, jebo, mamo, ko zna koliki je vojnik. Lajkte, braćo, stream. Ajmo. Da imamo još jedan. Ovo je lep kadar, iskreno. Dobro. Sve sam ja stekao i zbog kluba sam rekao, tu su pravi ljudi uz mene, u streamu. Uvek nekom... On ovako, brate. Meni ja sam odabran i dalje uvek rado sam ti znali, sada hvatam je zared, budite spremni za nared. Dobro. Ova ide, te sam svega što rade, sa sve sam ja, putujem kao uspehu. Ne tražim ja utehu, jer putujem kao uspehu. Da dana ne tražim ja utehu. Uz puno teški dan, stresnih i punih para, ali tata gledaj me sada, uspešna vlada sam rada. Znači ljudi, Edit objasnio neke stvari. Edit objasnio. Ljudi, gledajte sad ovo, moram pohvaliti Goldenita. Tekst i nije toliko loš, ali on je sjebo malo flow, brate. Ne znam, ono nekako, nije loš tekst, ali gledaj ga Zoki. Znači, ovo je Edit je ubio, brate. Ovo je Edit je ubio ljudi neke stvari, majke. Kao uspehu, da dana ne tražim ja utehu. On ne traži utehu, gledaj ovo, šta je ovo? Teški dan, stresnih i punih para, ali tata gledaj me sada, uspešna vlada sam rada. Cijelo grad me zna, Sulejvani sam ja, a onaj ko se smeraju u Bruselji. A što su oni stali ovdje, ljudi, oni su igrali i stali su odjednom. Sulejvani sam ja, a Gle ovo, oni su stali. onaj ko se smeraju u Bruselji, u sve, u stih, ubaci šal, jer uvek sam u tom finalu. Da, ovdje treba autotune, ovdje ljudi treba autotune, znači fali autotune, brate, da objasni neke stvari. Uvek sam u tom finalu. Ova godina je moja, pravi kontent bez broja, uzimam i punim jaka. A ništa se ne sinhronizuje, znači jako je loša sinhronizacija, to je malo loše, ali brate, a Velja je mnogo dobar dečko, ovaj dečko stvarno zaslužuje pažnju.
jer ja ti sam ovdje za klasu. I kaže, ne tražim ja utehu, jer putujem ka uspehu. Ne tražim ja utehu. Dobro, nije loša, a? Ne tražim. A gledaj budalu, bre, gledaj mrguda, gledaj budalu, on snima spot i pokaže prste u svoj, gledaj ovo, nokti 2 cm. Šta je ovo jebote, ljudi, ja ne mogu da verujem, gledajte ovo. Ne Gledaj, on snima svoje nokte, gledaj sad ovo. Gledaj ovo. tražim ja utehu. A 100.000 ljudi glavni mi je cilj i zato sad za kraj ispunite to vi. Dobro, pazi, nije loš toliko edit. Znači, ljudi, svi u svemu. Pa, pazite, znaš kako, ono, nekako pesma je sprdnja skroz, znači, nemojte ovo da shvatite ozbiljno, a Simi, kakva je ovo pesma od Mihajla, znači, ljudi, ovo je pesma sprdnja, ne znam, nije loša, ali dobre, muđe reakcija na Mihajlovu pesmu, aj viću. Nije, nemam pojma, brate, onak. Dobar je tekst, mogo je bolji flow, treba ljudi autotune, ali dobro, nije, sprdnja zebancija, šta znam.